došli ljudi u Kenudan. Danas ćemo ponovo igrati ovo isto. Ovo isto. Zato. Naš svijet. E još je noć. Noć nikad neće. A traje 10 minuta. Isto var. Au. Moramo ljudi danas, moramo naći neke stvari, lapis, kanto, ovo još uglja, ovaj, znate, trebao sam vam reći prije videa, da ovaj, Z Gaming, znači, Ziki, šta on snima Minecraft videove, kako snimite videove, ja mislim, druga komada videa, tako, ja mislim da će imat više videa od mene, pa nijete, ljudi, ja imam 74, sad mi se jedan naputuje, to je 75. Znači, ja vam ne više vrja u razred. Ok? Znači... A u sljedećoj epizodi, ja mislim da ćemo pričati o Vodex 55. Ili o nekom. Ćemo. Ja ću to ljudi odlučiti. I još nema neće. Gdje ona pet? Gdje ona pet? A je ona još gori. Nismo gori, glani. Nećemo ljudi još napraviti. Skoro
ljudi. Ako bude nešto bilo potrebno, kameni kao metal, treba će nam. E, koliko mi je nam? 8%. Nemljamo tu. Paklice. Znači, Vodex 55 znam puno o Minecraftu. Ali ljudi ni... Znači, to je gaming. Kraftovati sa Iron. Pa to nismo mi još probali.
ništa. Ni da ima mač, ništa ljudi. A ja nemam bitru. Ma da ima mač. Trošimo ljudi mi. Znači, ovaj par. Jo. To je sam metal, jel? Ma nije. Nije na metal. Kako mi je? Ma ne baš neki. Dobro, mi ćemo ostati ljudi probati. Naći ćemo nekada te diamante. Koje su ljudi u dubinama. Lelelelelelele, u ovoj epizodi nije ništa ljudi. Sam kuhar. Znači ovo je kuharska. Ljudi, već mi je pao ovaj dvije ideje. Mi napravimo food festival. Kako? Treba nam ljudi fansovi. Eto ljudi, to je sve za la la la, i vidimo se. Šerujte ove ljudi videa, molim vas. Sa obitelji, prijateljima i sa svim, svakome i subscribe. Što vi?